Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju Mozaik. Medicinski fakultet je visokoškolska ustanova u sastavu Univerziteta u Prištini, koja redovno organizuje i sprovodi akademske i strukovne studijske programe, naučno-istraživački i zdravstveni rad, kontinuiranu medicinsku edukaciju i izdavačku delatnost u obrazovno-naučnom polju medicinskih nauka. Međutim, o uslovima rada, nastavnim, vannastavnim aktivnostima, kao i značajnoj nagradi koja je ova visokoškolska ustanova dobila kao nagradu za svoj rad, govorit ćemo sa dekanicom Medicinskog fakulteta, profesorom doktorom Tatjanom Novaković. Dobar dan, dobrodošla. Dobar i hvala vam dan. Na hvala. Izdvojeno vremenu i ovoga puta i tome što se zaista uprko svim svojim obavezama uvek odazivate našem pozivu. Hvala i vama na pozivu i radu uvek. Da, hvala vam. Na početku da se osvrnemo na Svetosavsku nagradu koju i naši gledalci imaju priliku da ovoga puta vide. Naime, tu nagradu vam je lično dodelio ministar prosvete, je li tako, Branko Ružić? I nagrada je namenjena kako vašoj ustanovi koja ima veoma dugu tradiciju, tako i svim zaposlenima koji učestvuju u mnogim projektima i donose zaista izvanredne rezultate, ali kako piše, za međunarodnu saradnju svih studenata, ali i profesora koji su zaposleni na vašem fakultetu. Da li nam nešto možete reći o značaju te nagrade za vas, za vaš fakultet i generalno za Kosovsku Mitrovicu? Da, Svetosavska nagrada je nagrada koja se dodeljuje najzaslužnijim ustanovama koje se bave obrazovanjem na svim nivoima, vrtići, škole, fakulteti, i mi smo ove godine bili jedan od dobitnika nagrade. Naravno, naš fakultet kao ustanova je dobio ovu nagradu i ja sam ponosna, obzirom da je Ministarstvo prosvete Republike Srbije prepoznalo naš rad, naš trud, naša zalaganja, i mi smo na predlog rektora i dekanskog kolegijuma, da kažem tako, konkurisali za nagradu, jer konkurencija je bila velika, bilo je oko 300 prijavljenih i mi smo dobili nagradu među 30 dobitnika. Tako da mislim da zaista ona predstavlja jedan ponos, ne samo za fakultet medicinski, već za univerzitet i za grad u kome živimo. Da, čestitam vam na tome. Hvala. I nadam se da će biti još izvanrednih rezultata koji će naravno naći odziv u javnosti. Nedavno je na vašem fakultetu održana i promocija knjige za sve vaše studente, to jest koja će koristiti vašim studentima, a naziv je Osnovi kliničke neurologije. Pa da li nam nešto više možete reći o njoj? Kao što ste već u uvodu rekli, fakultet se pored edukacije, obrazovanja, zdravstvene delatnosti, kontinuirane edukacije, bavi i izdavačkom delatnošću. Zapravo svi naši profesori imaju obavezu da u toku svoje karijere svoje iskustvo pretoče u neku literaturu koja će kasnije mladim ljudima omogućiti da se edukuju, i na taj način mi zapravo utičemo i poboljšavamo kvalitet znanja na fakultetu. Ovo je jedna od knjiga, udžbenika koja je nama bila potrebna godinama unazad. Na njoj su radili brojni autori sa svih fakulteta u Republici Srbiji i ima autora iz Republike Srpske. Međutim, urednici udžbenika su naši profesori, profesor dr. Nenad Milošević i profesor dr. Snežana Danić-Filipović. Oni su uložili poseban napor, poseban trud, napravili koordinaciju sa ostalim autorima i tako je napravljena jedna kvalitetna knjiga koja će služiti na ponos našem fakultetu, ali će imati mnogo, mnogo značaja za dalji rad i učenje studenata na našem fakultetu. Ona je namenjena
pre svega stomatolozima, međutim iz nje znanja mogu da stiču i studenti sa medicine, sa strukovnih studija i ono što je posebno lepo, tog dana smo upriličili i humanitarnu akciju. Organizovali smo jedan lep događaj kome je prisustvovalo više od 200 ljudi i napravili jedan dan u kome smo svojim prilozima prikupili sredstva koja smo kasnije donirali humanitarnoj organizaciji Majka 9 Jugovića. Tako da je to za nas nije prvi događaj, u njemu smo učestvovali mi, nastavnici i saradnici fakulteta, zatim građanstvo, ali i naši studenti. Moram da naglasim da naši studenti, da to nije prva akcija u kojoj su oni učestvovali, da se oni rado odazivaju i da pokazuju svoju spremnost da uvek pomognu. Da, zaista, jedan lep gest od strane vas i nadam se da ćete tako i nastaviti. Kada smo već počeli sa nekim nastavnim aktivnostima, da li ih redovno sprovodite? Vidimo da su i učesnici, odnosno članovi studentskog parlamenta koji je oformljen na vašem fakultetu zaista ažurni. Jeste li vi zadovoljni njihovom ažurnošću? Jesam, naravno, imamo baš dobru saradnju sa parlamentom i trudimo se da omogućimo da naši studenti, pored tog dela koji se naravno podrazumeva učenje, rad, praktične vežbe i tako dalje, imaju i druge aktivnosti. U toj komunikaciji parlament nam zaista puno pomaže, a mi smo tu kao podrška. Šta je sada recimo aktuelno? Spremamo se za kongres studenata biomedicinskih nauka. Idemo 24. aprila na Kopaonik, tamo će se održati. To je jedna velika, ali naučno-istraživačka oblast gde kongres gde dominantno imamo prezentovanje radova i rezultata iz naučno-istraživačke delatnosti. Naših 40 studenata će prezentovati svoje radove, a mi ćemo učestvovati kao nastavnici, saradnici, kao mentori, kao članovi komisija. Traje 4 dana i kongres okuplja studente ne samo iz naše zemlje, već i iz regiona. To je jedna velika manifestacija na kojoj bude preko 2000 studenata. Svake godine naši studenti donesu nagrade zato što se najuspešniji nagrađuju. Prošle godine smo doneli 5, ove godine se nadam i većem broju, jer smo se nekako malo i bolje pripremili. Svake godine pre odlaska na kongres mi organizujemo ovde na našem fakultetu mini kongres i onda se pripremamo sa našim studentima, pripremamo njihove prezentacije, njihov nastup, tako da se ove godine nadamo i većem broju nagrada. Da, ne sumnjamo da će i ove godine biti tako, ako ne i uspešnije. Da, jeste. Pa sledeća aktivnost nam je takođe vezana za nenastavne aktivnosti, Medicinijada. Ona je u maju mesecu. Gde se ona održava? Ona se održava u Budvi. Ovde se stavlja akcenat na sportske aktivnosti, tako da ja sad mogu da kažem, 90 naših sportista, studenata, takmičit će se u različitim, kako bih rekla, vrstama sporta i predstavljaće naš fakultet. Bila sam u prilici da više puta čujem da studenti drugih fakulteta žele da budu na Medicinijadi, zašto to svake godine zaista bude tako uspešno organizovano, ali ne znam da li je to moguće. Ja ne znam da li je to moguće, obzirom da, verovatno da, ali da li je moguće, pa to je jedan takođe veliki događaj koji studenti zaista vole i kome se zaista raduju. Traje oko nedelju dana, boravak je uglavnom u Budvi, na moru, uslovi su nekako baš lepi, atmosfera je opuštena, ima dosta kulturnih događaja, tako da verovatno, tolika energija, toliko mladih ljudi na jednom mestu ne privlači samo studente medicine, već privlači i sve mlade ljude
da budu deo toga. Da. Mislim da je čak i medicinski fakultet prošle godine bio domaćin jednog takvog događaja. Mi smo prošle godine, da, bili smo suborganizatori, znači učestvovali smo u organizaciji, pomogli smo naše studente da im to bude lakše, tako da mislim da su bili na visini zadatka i da je to sve bilo kako treba. Da, pa dobro, i odmor je veliki podstrek za rad svakako. Pa njima to nekako padne u pred ispitnom roku, ali bez obzira, to je već tradicionalno i oni su navikli na takav način rada. Da. Tradicionalno je da se i svake godine, otprilike kada se završava jedna školska godina, organizuje i održi dan otvorenih vrata za sve srednjoškolce, završnih razreda koji možda imaju želju da studiraju na vašem fakultetu, pa onda dođu da se upoznaju sa svim onim šta vi nudite, tačnije sa studijskim programima, nastavnim kadrom i da li su i ove godine sada pripreme u toku. Jeste, mi u aprilu mesecu krenemo sa predupisnim aktivnostima i koristimo sva sredstva da prezentujemo svoj fakultet i programe koje mi imamo u ponudi. Tako da smo već krenuli da se oglašavamo preko medija, društvenih mreža, učestvujemo na sajmovima obrazovanja. Prošle nedelje smo bili na sajmu obrazovanja u Gračanici i interesovanje je bilo zaista veliko. Vratili smo se zadovoljni. Planiramo da odemo do Štrpca. Smatramo da je to nekako jedna udaljena tačka gde treba nas više da ode i da svojim prisustvom i svojim primjerima prikažemo mladim ljudima, svršenim srednjoškolcima, kakav je naš fakultet, kakav je način studiranja i kakav je život u Kosovskoj Mitrovici. Da im objasnimo da sve što mogu da dobiju u nekom drugom gradu, to mogu i ovde kod nas, da prosto da im približimo naš fakultet. Inače, uvek i svake godine praktikujemo da napravimo flajere, postere, zatim promotivni materijal i da to putem maila ili kao distribuiramo i po školama u Srbiji. Tako da jednostavno skoro do Subotice stignu informacije o tome šta ljudi mogu da dobiju ukoliko dođu i studiraju na našem fakultetu. Bude studenta iz raznih gradova naše zemlje. Jeste, jeste, to je naša želja. Mi želimo da pored dece koje žive ovde na Kosovu i Metohiji, na našem fakultetu studiraju deca iz svih krajeva naše zemlje i iz okruženja. Tako da, eto, to nam je namera. Mi ove godine upisujemo 100 studenata na medicini, zatim 50 studenata na stomatologiji, 40 na zdravstvenoj nezi i 90 na strukovnim studijama. Dobro, koliko je to u proseku na budžetu, a koliko na samofinansiranju? Mi imamo ukupno 120 studenata na budžetu, ostali su na samofinansiranju, pa sada to ćemo recimo opredeliti kome će pripasti budžet prijemnim ispitom na osnovu rezultata i kvalifikacije, tako ćemo i rangirati studente. Je li možda rano da vas pitam da li se zna kada će biti održan prijemni ispit? Zna se. Da, naš fakultet funkcioniše u okviru zajednice biomedicinskih fakulteta i predsedavajući je na osnovu zajedničke odluke svih članica zajednice, dogovoreno je da prijemni bude poslednje srede u junu mesecu u 12 časova na svim medicinskim fakultetima u Republici Srbiji. Da, pa dobro, ovim putem želim stvarno puno uspeha svim svršenim srednjoškolcima na prijemnom ispitu, jer verujem da je svakom od njih želja da upiše željeni fakultet i da na neki način ostvari svoj cilj. Recite mi, što se tiče pripremnih aktivnosti za taj prijemni ispit, da li se možda oni mogu informisati više o tome na vašem fakultetu? Mogu, naravno, i dobit će informacije. Mi smo i ranije želeli da organizujemo pripremnu nastavu, međutim, nekako
uvek tu nismo baš u mogućnosti, tako da nemamo organizovanu pripremnu nastavu, ali sve informacije vezane za prethodne prijemne ispite, baza pitanja, to sve može da se dobije na fakultetu. Kako je vaše viđenje? Kakvi su uslovi studiranja i u Kosovskoj Mitrovici i generalno na vašem fakultetu? Mislim, ono što je sigurno jeste da su mnogi nakon završenih studija zaista i nastavili dalje usavršavanje i verujem da je nastavni kadar na vašem fakultetu zaista kvalitetan, ali me zanima kakvi su uslovi za izvođenje nastavne prakse, jer verujem da je ona naročito bitna, da kažem, kategorija na vašem fakultetu. Da, studiranje medicine, stomatologije, zdravstvene nege i svih drugih zdravstvenih fakulteta koji su vezani za zdravstvenu delatnost je kompleksno i podrazumeva redovno studiranje. To znači izvođenje nastave kroz predavanja i kroz vežbe koje su obavezne. Vežbe se kod nas u Kosovskoj Mitrovici izvode u bazama fakulteta i naše baze su kliničko-bolnički centar u Kosovskoj Mitrovici, kliničko-bolnički centar u Prištini koji se sada nalazi u Gračanici i na klinici za psihijatrijske bolesti Laza Lazarević u Beogradu. Dakle, mi imamo jednu dobru saradnju sa svojim bazama i ugovorom smo vezani, tako da pored 150 nastavnika i saradnika koji izvode nastavu na fakultetu, koji svoju zdravstvenu delatnost obavljaju u bazama, to nam pruža mogućnost da i našim studentima omogućimo da kroz rad u malim grupama rade na odeljenjima i klinikama u svim našim bazama. I to je po meni zaista velika prednost, jer našim pacijentima je dostupan praktični rad i to posebno važno kada su u pitanju grupe koje su manje, jer tu nastavnici i saradnici mogu da naprave bolji kontakt sa studentom i mogu bolje da prenesu znanje. Zato smatram da je studiranje u Kosovskoj Mitrovici kvalitetno i da naši studenti dobiju dobar kvantum znanja i zato kada naši studenti, kada završe fakultet i odu bilo gde van naših prostora, oni se vrlo lako i lepo snalaze. Da, zaista lepo. Eto, spomenuli smo i neke vannastavne i nastavne aktivnosti i vidimo da vama, kao nekome ko se nalazi na čelu jedne takve ustanove sa veoma dugom tradicijom, nije uopšte lako. Da li imate još nešto da podelite sa nama? Pa mogu da kažem da sam u suštini zadovoljna i da mi je zadovoljstvo što mogu da pružim i dam svoj lični doprinos da naš fakultet svakim danom sve bolje i bolje radi. Mogu da kažem još da mi imamo jedno blago, a to blago su naši nastavnici i saradnici, jer su to sve zaposleni ljudi u našem kolektivu koji rade s punim radnim vremenom kod nas i to je jedan ogroman potencijal koji zaista naši studenti imaju na raspolaganju i koji oni koriste. Mogu da kažem da sam zadovoljna saradnjom sa bazama našim, jer kako se mi razvijamo i razvijamo naš fakultet, tako se i oni razvijaju. Pratimo jedni druge, što zaista kao krajnji ishod daje našim studentima mogućnost da studiraju u najsavremenijim uslovima. I ono što mogu sa sigurnošću da kažem, studenti koji studiraju na našem fakultetu su zaista divni, vredni, mladi ljudi, humani, društveni i oni to svakoga dana pokazuju svojim rezultatima kroz učenje, polaganje ispita i angažovanjem u vidu humanitarnih akcija na kulturnim događajima i učestvovanjem kroz različite aktivnosti vezane za grad i socijalna dešavanja. Da. Hoćemo za kraj jedan kratak i sažet poziv svim svršenim srednjoškolcima koji bi došli na vaš fakultet.
Pa naravno, ja pozivam sve svršene srednjoškolce, ne samo sa naših prostora, već iz cele naše Republike Srbije, da dođu i budu studenti Medicinskog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici, jer studiranje na našem fakultetu, na našem univerzitetu, u našem gradu predstavlja posebno iskustvo. Hvala vam puno, još jednom velike čestitke na dobijenoj nagradi i nadamo se da će još mnoge krasiti vaš fakultet i naravno želimo vam da što veći broj studenata dođe, najpre poseti vaš fakultet, a onda postane i student jer verujemo da je to zaista velika čast i zadovoljstvo. Hvala vam na odzivu i na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala na lepim željama. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije KIS.